Pokret Naši planira da sva 3 dana koncerata Dina Merlina oko arene postavi ratne replike zastava Bosne i Hercegovine, da bi, kako kažu, ljudi mogli da brišu noge o njih. Deliće letke sa Merlinovim izjavama o Srbima, a pokušat će i unutar sale da zapale neku od zastava. Volili bi da vidimo Merlinovu reakciju kada mu gori neka omiljena zastava, kao što je zastava Handžar divizije ili zastava Armije Bosne i Hercegovine ili Patriotske lige ili Zelenih beretki, pa da vidimo možda se on umeđu vremenu i pokajao zbog svojih izjava i možda ne reaguje na tako nešto. Oni su pozvali stanovnike u blizini arene da ne parkiraju svoje automobile tih dana ispred svojih zgrada. Poruke koje mladi šalju preko društvenih mreža, foruma i raznih internet stranica za otkazivanje koncerta Dina Merlina, a koje se odnose na organizovano oštećenje automobila u blizini arene, napada na publiku i objekte u okolini, razlog su za zabrinutost. Zbog pretnji umri prije smrti, što je ujedno i naziv Merlinove pesme, policija već duže vreme prati sve aktivnosti desničarskih organizacija. Svi oni koji se bave nasiljem ili terorizmom žele i žive od publiciteta, koji je obično mnogo veći nego što oni realno imaju snaga. Znači, policija će obezbediti javni red i mir i na tom koncertu. Dino Merlin kaže da se ne plaši, jer veruje da muzika jedino može da spoji ljude. Uprkos pretnjama, za svoju bezbednost ne strahuje, jer će imati 18.000 ljudi koji će brinuti da mu se ništa ne dogodi. Pored specijalnih kamera i metal detektora, posetioci ne treba da se iznenade ako u areni vide pse, koji su prošli specijalnu obuku. Aleksandra Janić, Prva televizija.